čast da učestvujem u otvaranju izložbe Dragane Kostine kao stvarno izuzetnog umetnika i ljudi. Da kažem, ovako, u umetničkom delu pre toga da je danas eto 22. I prvi dan jeseni, a Dragana je dugo sprema jednu veliku svoju izložbu i nadam se da će se ona ostvariti. Sa imenom koje je vezano za jesen i njen radni naslov je ime Jeseni. Svako od nas ima nosi prezime. Ono što bih još dodao da su Dragana i Kosta izuzetni umetnici i primenjenog tipa, što je osnovno ove izuzetne izložbe, i kao izdavač, a i kao predsjednik kongresa, imali smo njihovu veliku pomoć i moram da kažem da sam upoznao stotine organizacija i firmi kojima su oni uradili sjajni zadatak. Tako da, ja kažem, kultura je širi pojam od čiste umetnosti, tako da moram kažem da su stotine manifestacija i proizvoda Kosta i Dragana u jednom sjajnom timu uspeli da našoj zemlji predstave u jednom daleko boljem nivou. Tako da oni zadužuju našu kulturu i svojom primenjenom umetnošću kao vrhunski profesionalci. Ja dodam ovde ovo nije izložbi, ali Jerma je sjajno radila, dakle je sjajno jedan grb srpsko-srpsko kongresa dijaspore i setila se hrabro da ova ocila na ovom maku okrene ka sredini da ih obrne i što je bilo objašnjenje da matica treba da se okrene, da dijaspora da se okrene matici i da bude složnija, ne svako na svoju stranu, što je vrlo lepo prihvaćeno. Takođe je bilo prihvaćeno jedna izložba koju su oni organizovali radili sada za Eurosong, kada je bilo snimanje Svjetskog kongresa dijaspora. Dakle, pored toga, da kažem i to po svojom privilegiju da smo prijatelji, komšije, da je njihov stan prava jedna intelektualna umetnička oaza, neki zovu mala medijala, a vidi se i po strukturi prijatelja koji su danas došli, od naše velike profesorke psihologije, do novinara, urednika, slikara, tako da se tu vode stvarno ne prave umetničko-filozofske teme i razgovori i sigurno da ove izuzetne slike i fotografije nisu slučajno nego plod dubih razmišljanja i rada. Tako da smatram zahvaljujemo se i Dunavu i udruženju, ali isto tako da kažemo možda malo da da i čast Dunavu i udruženju da imaju ovakav jedan divan par umetnika, tako da se nadamo da ćemo ponovo vidjeti njihove radove i njihove rezultate. Mi se takođe, naravno, već smo se ovako malo kanizovali da deo ovih slika, gde su naši velikani iz privrede, umetnosti, nauke, da će se naći i u našem budućem muzeju dijaspore i srpskog nasljeđa. Još jednom čestitam, Dragane Kosta.